Što se tiče ovih ovde tunela, ugovor koji je potpisan u septembru odnosi se na sva tri tunela zajedno, mislim na Bancarevo, Sopot i Sarlah. Pritom tunel Bancarevo je najkompleksniji od svih, od sva ta tri tunela, i još jedan tunelski operativni centar ćemo imati na ovom kraku koridora 10, upravo pored tunela Bancarevo. Što se tiče budućih instalisanih sistema u tunelima, naravno u zavisnosti od kompleksnosti i dužine tunela, bit će različiti nivo opreme, ali u suštini bit će pokriveno ventilacijom, kamerama, saobraćenim izmenjenim signalizacijom i svim ostalim sistemima koji će omogućiti potpunu bezbednost budućih učesnika u saobraćaju. Baš smo prošle nedelje imali posetu visoke delegacije Svetske banke, koji su bili vrlo prijatno iznenađeni kako to sve funkcioniše na tunelima Progon i Pržena Padina. Inače, svi ti sistemi će biti na čitavom koridoru 10 umreženi, postojaće u budućnosti regionalni centar u Nišu, glavni centar za državu u Beogradu, i svim tim centrima će moći da se upravlja iz daljinski, znači jedni od drugih će moći preuzimati funkciju u slučaju nekih incidentnih situacija. Prema, kažete? Da, pretpostavljam će biti i video kamera, će neko imati stalni uvid u to što se događa. Apsolutno, ne samo što će biti, to će biti potpuno automatizovan sistem, takozvana SCADA, koja će imati programirana scenarija, znači vi ćete imati mogućnost, znači senzori će pokazivati operaterima u tunelskom operativnom centru na različite događaje koji mogu da se dese u tunelu, vangabiritna vozila, sporo vozilo, zaustavljeno vozilo, pešak u tunelu, naravno vatra i tako dalje. Znači, čim se takav neki eventualan događaj desi, odmah na ekranu u operativnom centru iskače alarm, povećava se taj deo ekrana na alarmira operatere koji dalje vrše svoju funkciju. Inače, postojaće SOS telefoni koji će direktno biti povezani ovde sa hitnim službama u gradu Pirotu. Prema tome, mogu da kažem da će ovo biti primer i jedan svetski... Evropski tunel. Evropski i svetski nivo takozvani inteligentni transportni sistem koji će biti ugrađen u ovim tunelima. Zahvaljujući vašem odobrenju, ja ću proći i snimiti unutrašnjost tunela. Ovako, kao laik, pretpostavljam da je, što se tiče onih drugih radova, sve završeno, i s obzirom da je potpisan ugovor, da bi uskoro trebalo da krenu ovi poslovi. Građevinski, znači radovi su završeni, međutim, ugovor sa Azvirtom predviđa takozvani design and build ugovor, i trenutno je u fazi, trenutno je u izradi projekat za opremanje ovih tunela, nakon čega će doći konkretno na teren i raditi na instalaciji, posle toga testiranjima i primopredaji krajnjim korisnikom. Obično novinari pitaju kad će početi radovi i koliko će trajati. Pa radovi, znači, su zvanično počeli, jer ugovorni rok teče, jedan, da kažem, najvažniji deo, mogu da kažem, je upravo faza projektovanja, i ona je već, kao što sam rekao, uveliko u toku. Sama instalacija ne bi trebalo da... Mislim na taj praktični deo, koliko vremena? Pa to je, da kažem, u roku, ajde da kažem, možda 3 meseca je neki optimalan rok da se ti svi sistemi instaliraju. Uglavnom, ukupan rok koji podrazumeva projektovanje, instalaciju, funkcionalna operativna testiranja, primopredaju, je 200 dana.